Đacima Sportske gimnazije u Beogradu ponovo je prekinuta nastava zbog lažne dojave o bombi. Ovo je 33. anonimni poziv za manje od 2 meseca. Halo? Je li to policija? U Sportskoj gimnaziji se nalazi bomba. Niko ne zna zašto je Sportska gimnazija na meti anonimnih lažnih dojava. O razlogu tolikih poziva učenici samo nagađaju. U početku je to bilo možda zbog nekih kontrolnih, a sad mi se više čini da to neko izvan ove škole zove da bi nanio neku štetu. Verovatno je povezano sa vojnom gimnazijom, hoće da nas izbace odavde. Nastava je danas prekinuta uoči 3. časa u prepodnevnoj smeni, dok je juče dojava o bombi bila u 14. časova. Od početka školske godine zbog lažnih dojava učenici su izgubili oko 1000 časova. Profesori smatraju da nadležni nisu preduzeli adekvatne mere. Prvo treba da se normalizuje nastava u školi, da prestanu dojave, da se otkriju počinioci, da se reši pravni status škole koji je glavni uzrok ovoga što mi moramo da napuštamo školu, pa tek onda pravimo plan kako ćemo da nadoknadimo izgubljeno. Ne zna se kada će se normalizovati situacija i ne zna se kako će se nadoknaditi izgubljena nastava, a polugodište se približava. Ne možemo zaključiti polugodište uopšte. A trebaju nam ocene i onda znači nam ti časovi. Može da ćemo ponavljati, možda čak i celu godinu ili ćemo svi ići na neki razredni ispit zbog mnogo izgubljenih časova. Pošto se Sportska nalazi u zgradi vojne gimnazije, ugroženi su učenici obe škole. U Ministarstvu prosvete još uvek pronalaze rešenje za normalizaciju nastave. Bojana Ranković, Prva televizija.